Niš će uskoro dobiti novi generalni urbanistički plan. Novi prostorni plan doneće dosta novina, a najvažnije su one koje se odnose na planiranu izgradnju. Želimo da promenimo način na koji se taj dokument donosi, odnosno pojačanu participaciju kako građana, tako i institucije. I ono što želimo jeste da se na realan način odrede kapaciteti. Imamo ovde kod mene ima preko 20 zahteva ljudi kojima je 20 ili 30 godina su lokacije predviđene da li za školu, da li za park, da li za određenu javnu namenu, a čija se eksproprijacija nije desila do sada, i da se, mislim, što se parkova tiče, to nam, da ne kažem, uvek manjka, ali što se tiče škole, ja sam dobila informaciju od školske uprave i od raznih, da je pitanje, odnosno vreme, da se ti kapaciteti preispitaju na realnoj osnovi. Javni uvid u nacrt novog urbanističkog plana sada će trajati 30 dana, a do sada je bilo 15. Moje mišljenje i iskustvo sa prethodnog posla mi govori da dosta konflikta se dešavaju zbog toga što uslovi, i vrlo važni uslovi, stignu kasnije. Ili stignu kada su već rešenja, ne mogu da kažem gotovo, ali već je neki koncept napravljen, nacrt je već, da ne kažemo, pri kraju, i onda vam ti uslovi dođu kao sada uklapanje u to što ste vi zamislili. U narednom periodu bit će utvrđeni kriterijumi po kojima će grad Niš sufinansirati renoviranje stambenih zgrada, da li će samo biti odobrena sanacija fasade ili će biti uključena i energetska sanacija, još se razmatra.